Kolega Papić je sad lupeta malo. Božo, može? Može, počni. Garsonjera. Ponovi. Tu me gledaj. Garsonjera. Pa šta, pašteta? Garsonjera. Nije babasera. Garsonjera. Raspodela. Garsonjera. Raz, je li nešto raz... Razvaljena. Garsonjera. Raspad neki. Skroz. Totalno. Pretpostavio sam. Ajmo druga reč. Ajde drugu reč, ajde. Druga reč. Jetrvica. Pljeskavica. Jetrvica. Nešto je na vica, jel da? Ali je krvavica. Nije. Jetrvica. Bolje bi bilo su čvarci, ali kaj sad. Krvavica, nije krvavica. Pljeskavica, čačkalica. Jetrvica. Jel se priznaje bar pola reči? Ovo i vica, ne. Jetrvica. Žigerica. Jetrvica. Jetrvica. Nije pljeskavica, nije džigerica, nije... Maravica, šta? Ne mogu pa to mimu da ti kažem. Jetrvica. Eskavica. Nije eskavica. Čekaj, jel to? Askavica. Samo ima. Da ja znam drugi deo te reči pa ću onda spojiti sa tim prvim. Vica. Džabe, ovaj priča o Teksasu i ja onda odo, gotovo. Ja već vozim kući na ručak. Ne mogu. Ne mogu. Daj iz nekog drugog papira neku treću reč. Dve reči. Dve reči, dobro. Prohromski bojler. Uf. Ajde, druga reč, druga reč. Bojler. Bolest. Bojler. Porez. Tuširanje, šta? Bojler. Tuširanje, stani... Bojler. Bojler to! Ali bojler. Prva reč, prva reč. A prva reč. Prohromski. Protoši bojler. Ja, za malo. Prohromski. Ja ne znam, bojler. Pro. Pro. Prohromski. Prohromski bojler. To. Sve ću da pogodim sad iz prve. Mogu iz prve da pogodim sad. Čekaj da vratim pesmu. Vrat. Jel može da se počne? Lepo mi otvara usta. Koju ćeš prvu reč? Koju reč? Prvu, drugu, sve jedno, ajde. Prva reč. Amplituda. Amplituda. Fija! To kad ti lepo pokazuje. Pa nije, ja znam, ja mogu da čitam s usana, bret. Ajde dalje. Druga reč. Druga reč. Ganglije. Ajde polako. Di, ko Kinez mi priča ovdje. Ganglije. Din. A šta din? Ganglije. Da li je? Ganglije. I sad ću ja razumjeti što si ti malo poskočio. Pa čekaj, ponovo. Da ispade mi telefon, stani. Ajde sad. Pazi. Šta pazi? Zmija. Ganglije. Zmija. Ganglije. Konj. Tako si mi uradio. Jesam konj. Aj ponovo mi reci reč, tiče Susana. Ganglije. Ganglije. Ne mogu... Izobličiti. Ganglije. Otvaraj usta lepo, nemoj din. Ganglije. Dadilje. Ne, nije. Naravno da nije. Nešto slično je. Šta? Ne čujem dobro, ne čujem baka sinjko. Ganglije. Gloginje. Ganglije. A ganglije. Da, ilje. Dadilje, madilje. Ma ne znam bre ovo. Dve reči ima. Dve reči. Crvenkapina baka. Crvena? Crvenkapina. Crvenkapina. A što te gledam u oči? Stani, jedu usta te gledam. Aj ponovo.
crvenkapina baka. Crvena... Crvenkapina. Crvenkapina baka. Svileda. Crvenkapina. Crvenkapina baka. Da li mogu izraženije da ih kažem? Pazi, ili bi je svilena ili crvena? Sad nešto tu negde... Ovo drugo. Ovo drugo. Aha. Crvenkapina. Druga reč. Druga reč. Druga reč. Baka. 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 Bravo. Prva reč. Crvenkapina. Crvenkapina. Bravo. Dakle, crvenkapina baka. Crvenkapina baka. Rešili smo, to je to. Skini slušalice, ja ti kažem, ne vredi, ovo nećeš nikad pogoditi. Ganglije, čoviću! Majdi, bre, ganglije, ganglije, ganglije. Pošto mi se rekao, avli, avli, pa ganglije, ganglije, završili to. Smo. Ono prvo si pogodio ovoga. I drugo sam pogodio. I drugo si pogodio, ja nisam ništa pogodio. Dva, tri. Ha, ha, ha. Dobar, dobar, mali. Srećan ovogodinu.